Svi ste mi jezivi, mislim da ne postoji teži sport za plasman, za ostvarenje norme za olimpijske igre, jer je prvi put i samo 30 muškaraca i 30 žena idu iz svih kategorija, tako je. I onda su napravili sistem da poluteška i teška se spaje u jednu kategoriju, laka i polusrednja, kako se zove, se spaje u jednu kategoriju, srednja ostaje ista. I znači, ja se takmičim u poluteškoj kategoriji, s druge strane imamo tešku kategoriju i svako, ceo ciklus od, do 2020. se mi takmičimo u svojim kategorijama i onda se to spaja na kraju u samo jednu kategoriju iz koje idu 10. Što znači pojeni da, ovih iz teške, pojeni iz poluteške, što znači da, prvih. Siguran plasman imaju samo prva dvojica na svetskoj rang listi iz poluteške i teške kategorije. Za ostale četiri mesta se bore, ne znam koliko beše prvih na rang listi, imaju pravo da na jednom turniru, mislim da će biti u Parizu 2020. godine, da se izbore za ostale četiri mesta. Jedan, ja mislim da je Japanac i mislim da je jedna, ona, valid karta, ne znam. Ali, generalno je lakše osvojiti medalju tamo nego se plasirati, to sam siguran. A da, boduju se premijer lige, boduju se evropska prvenstva, boduju se svetska prvenstva. Tako da tu je ono otvorena karta, realno tu je jezivo, mislim da mislim, ajde neću sada pričamo, da kažete Novaku Đokoviću do 2020. da budete prvih, budete prvi ili drugi, i on bi rekao ok, da. Polako. Da, upravo sama činjenica da pričamo o Tokiju, da pričamo o mogućnosti učešća na olimpijskim igrama je već veliki uspeh. Tebe čeka strašna godina sa mnogo napornih takmičenja, ali negde u glavi ćeš imati to, ja hoću, ja mogu, ja ću uraditi. Međutim, sve to treba da prođe kroz jedan mukotrpan rad, kroz veliko psihičko opterećenje, kroz neki život tvoj u Beogradu gde si često sam sa sobom, da pokušavaš da budeš dovoljno jak i mentalno i fizički da bi uspeo. Tako da ja ti se divim na onome što ti sledi. Pa hvala, ali mislim, naporna je i ova prošla sezona, naporna je i ova što sledi, naporna je. Ja nisam ni u Beogradu često, zato što sam ja nonstopno pripremljen na takmičenjima. Ja ne spavam 7 dana u istom krevetu, to mi je ono, luksuz, iskreno. Tako da je to naporno i jezivo, već sam ono, u godinama kad treba da im šta ću, gde ću, kako ću dalje u životu. Sad, s druge strane, 18 godina sam u ovom sportu, hoću da izguram, da probam, da dam sve od sebe, da za tu 2020. tu ćemo imati ove godine evropsko prvenstvo, imat ćemo evropske igre i svetsko prvenstvo 2020. Znači, to su mi neki onako ciljevi. Nakon toga bih iskreno ono, završio karijeru. Sad, da li će tu biti rezultat ili neće, to niko ne zna, ali jednostavno hoću da, kad završi karijeru, da pogledam sebe u ogledalo i kažem, dao sam sve od sebe, dao sam svoj maksimum. Da li je to biti prvog države, peti u Evropi ili treći evropsko ekipno, ali meni najbitnije da znam da sam dao sve od sebe.